Na Zapadnom Balkanu je jako važno da postoji jedna krovna integrativna nevladina organizacija, kao što je REKOM, koja će u stvari na neki način umrežiti sve pojedinačne napore da se do procesa pomirenja dođe i da taj proces pomirenja traje. Sve što su pojedinačne male inicijative koje kratko traju, one na kraju daju neki rezultat, ali ne dovoljan. Jako je važno da REKOM bude ta organizacija koja će prvo podsticati manje sa novim inicijativama, novim perspektivama, novim vidovima u stvari ili, kako da kažem, pronalaženja novih puteva ka pomirenju, zajedništvu, drugačijem razumevanju međusobnih odnosa na Zapadnom Balkanu, nego što je to rađeno do sada sasvim sporadično, pa dok neki projekt traje i ta ideja, kad projekat prestane da se finansira, ideja sa projektom umire i odlazi u izveštaj. Čini mi se da ti napori da REKOM opstane toliki niz godina su oni koji će dovesti do određenog uspeha. Ne može, kako da kažem, društveno-politički kontekst i subjekti koji ga čine doveka da ostanu imuni na takve inicijative.